Devojke svojih drugova. Zar nisam ja to rekao? Ovo, evo, sad oni kažu. To je bila, to nije kompanija ispod Trema, Milana, da li mogu... Ajde da čujemo sad, sad ne se ostaje mikrofon, molim ti. Okej. Okay. Ovo upali kad je Zola u pitanju. A gdje je Zola uopšte? A, izvini. Budem da me ne kazniš. Okej. Nevena je krenula da nam se poverava i da plače sa tužnom pričom koja je po meni delovala istinito, da Zola nju izbjegava već neko vreme, da konstantno provodi vreme sa Viki i to se Nevena nije žalila meni samo jutros, nego i juče i preključe. Kaže mi, jel vidiš, ja mu spremam da jedem, on ode i sedne i jede sa Viki. Ja ga čekam na ležaljci, on se okrene, uđe sa Viki u kuću. Sinoć na žurci se desila ta situacija da ga ona pratila do kuće, da je on otišao da jede sa Viki, da je Nevena poželjala da im se pridruži, da sedi sa njima, gdje je Zola rekao, nemoj da mi prilaziš, pila si alkohol. Ona mu je na to odgovorila, dobro znaš da to nije istina, pila sam guaranu. Kad budem završila devojka, ustaću. Ništa nije mnogo izašla iz šina. Čuti se ako radi. Da ovo prevrće priču, sedu ispod Trema govore, plečkara i onda posle čuti. I onda ispada što li ja? Ja ću ispričati svoju verziju, a klipovi će biti sutra svakako. Sačekajte. Ja želim da ispričam ono što ja imam klipove. Ne znam zašto ovi ljudi luda histerija. Ništa se ne dešava, ništa nije. Na osnovu... Nije mišljenje, da, dobro je mišljenje. To je konstatacija. Na osnovu svog sve Nevenine kuknjave, na osnovu toga što sam se ja prisjetila toga kada je bio taj konflikt između Marka i Zole, kada je Zola naprasno prekinuo druženje s njim iz razloga što se Marko pomirio sa Viktorijom, na osnovu Vikine rečenice da pošto Zoli kuva, pere, pegla i sve ostalo, ne znam, i smatra ga trećim članom svoje veze, da može sa njim i da se iz... Na osnovu toga kada je probijala tamo, ne znam, one izloge, pa je Zola smirivao Markove ljubomore i tih konstantnih problema između Viki i Zole u vezi, ne, između Viki i Marka dok je bila u vezi s Markom, što je stalno on bio ljubomoran na Zolu ili šta se već dešavalo. Na osnovu pitanja koje mi je Matora postavila na Igri istine da prokomentarišem kako smatram kakav je odnos Neveni i Viki, s obzirom na to da smo imali priliku u četvrtak da gledamo klip kada Viki govori za svog tog najboljeg prijatelja Neveni kako je on narkoman i kockar i kako će tako sa njim provoditi vreme u Derventi. Na osnovu toga što je Zola ustao i rekao pa dobro i za meni i meni je govorila za Viki da je prostitutka, znači samim tim ja sam zaključila da je žela da razdvoji tu njihovu vezu, na što ona rekla da je samo htjela da mu vrati za to što se on mešao u vezu između Marka i nje. Pa onda ako tada joj nije odgovarao, kako sada odjednom joj odgovara i kako on toliko vremena provodi sa svojom prijateljicom umjesto da provodi sa devojkom sa kojom je u vezi. Ako mu ta devojka spremi doručak, on ode s prijateljicom da doručkuje. Ako ta devojka igra na žurci, on ode s tom prijateljicom. Ona ga pita, mogu da vam se pridružim. On kaže da mu ona smrdi na alkohol i opet ode s tom prijateljicom. Ako jutro se ustane, ne zanima ga ništa. Ako Marko Đedović to danas ispod Trema isto kaže da je on to shvatio još pre 3 mjeseca, a Viki na to kaže pa da, tako je, onda ne, dođe... Ne, nije, nemoj da lažiš, ja sam rekla, Marko je to rekao pre 3 mjeseca, ja nisam rekla da tako je. Ako to kaže, ako znamo, kaže Zola možda nije zaljubljen u mene, ali ti trebaš sama da shvatiš da ti njega ne zanimaš ni za što drugo, sem za te neke odnose polne, čim te toliko izbjegava, nije bitno da li sa mnom ili s nekim drugom i provodi vrijeme, normalno da ću da kažem Viki, normalno da ću da kažem da, Neveni, ja mislim... Zola treba da ustane i da kaže razlog... Zbog čega ne želi da bude sa Nevenom, a ne Viktor ispada žrtveno jagnje. Tako je. Milane, ja sam na osnovu toga jutro si rekla Neveni da postoji mogućnost da sa njemu sviđa Viktorija, na što su se ona i Aleksi su složile i rekla sam, ali najbolje je da ga otvoreno pitaš u koga si ti zaljubljen. Onda sam čula da mu je par sati posle toga drvo postavilo to pitanje, tako da mislim da ona nije imala više potrebu da ga postavi. Toliko od mene. Viktorija? Milane, ja ću ovako reći, nije mogla Sanja da donese takav zaključak kakav je donela, zato što su one tračarile jutros. Ja sam ustala... Nismo tračarile, ako sam tebi to rekla i da... Da, da, nego pričala, evo, okej, ispravljam se. Do polovine onoga što si ti rekla zaključak zbog Marka i Zolinog konflikta, zbog provođenja vremena, okej, ja ne provodim vreme danima, već ja spavam, koliko ja znam. Zadesila se situacija 2-3 puta da smo se našli ja i Zola tu. Ja sam krenula da jedem sa Anđelom, Zola je već bio tu, izašla napolje sa Anđelom, sedala sa Grujem, Zola se danas zadesio tu. Ja sa čovjekom se družim, ne vidim razlog zašto ne bih sedala.
sve što si ti posle toga rekla se izdešavalo u toku dana i nisi mogla da doneseš takav zaključak jer je to bilo ujutru dok sam ja spavala, niti sam posle ja sedala, znači sve je išlo posle toga, razumeš? Da li on nije posle drveta došao kod mene i rekao šta ti lupaš gluposti, nego opet seo s tobom na garnituru. Da. Nije došao kod mene, izvini, Nevena, kakve ti problem imaš? Šta je s tom devojkom? Se družim s njom ovdje 9 mjeseci. Kaži mi kakav problem imaš, a ne da se ga ne znam dođe da ne pričaš. Zbog čega bi ja tebi dolazio kad ti imaš problem? Da. Ti trebaš sam problem, ali ti problem rešavaš sama sa sobom. Gluposti priđaš mi kao moj momak i kažeš šta sereš ti. A ne ideš i sediš kod Viktore, zamisli šta me drvo pitalo. Ju, kao ne mogu da ti dodam bateriju. Sa Sanjom o tom i sa MC ja Aleksi. Ja sam Nevena. Sa MC Aleksi, sa... Ma ne. O, je te on nikad izlasio? Ne, dolazi kod mene da reši problem, nego kao... Ajde ti ne dolaziš kod mene da kažeš tu teoriju, nego ideš kod drugih strani. Pa ne mogu, lično si mi ti kupio gora. Milane, ja ću ovako reći. Ja sam Neveni rekla da stvarno što se mene tiče nemaš problema. Ti kod mene da si došla tajno, bez Aleks, bez Sanje, bez ikoga da mi to kažeš, da možda vidiš nešto, ja bih se sklonila zato što ja znam kako je kad si u vezi i kada se neka takva priča pokrene i ako ima temelja i ako nema temelja. U ovom slučaju ja ti kažem da nema temelja. Ako vas dvoje nastavite odnos, ja ću da, ne da izbegavam, nego ću se, kako da kažem, povući i zbog Zole i zbog tebe. Jer, opet ti kažem, znam kako je. Druga stvar, ti sa tvojim dečkom trebaš da rešiš na čemu si. Ako ti je neko... Čuj da, cura, s kom sam ja početkar, ja li ti je dobar sad da kažem... Ako sa nekim spavaš i ponekad ste tu, u odnosu ste 15 dana, on provodi vreme sa Grujom, Anđelom, Filipom, sa mnom Đedovićem, a ne toliko sa tobom, zapitaš se šta si ti u odnosu. Nisi ti klinko 20 godina, nego imaš 30. Zato su ljudi koji vide sa strani, zato što ti pričaš. Ok, prva stvar. Viktorija, samo sekundu. Veza koja ima konkurenciju u prijatelju, znači gleda neku stvar, očito je da Zola više vremena provode s tobom, nego sam joj to očito. I to je jasno kod dana. Ja nisam znala da sam ja problem. Ja sam mislila da je problem nešto drugo. Ti si dala sumnju kad si ovako rekla da je Zola treći član tvoje veze. A to je bila sam moment, ali to je to. Ja gošta je bilo. Mi nismo u vezi već posljedan 2-3 dana. Ko nije u vezi? Mi do sinoć bili u vezi dok mi je rekao da... Tako kad si otišao u drugi krevet. Noće sam otišao u krevet. Jutros, kad mi je rekao da stavim alkohol, da bi bio rano. Mi smo u vezi u tih 2-3 dana. Koji ja zameram. Ti si čovjek koji je svako rekla. Zola, ti želiš da uniciš moju vezu sa Markom, ti me odvedaš od Marka, ti guraš Zola, Marku, Marijanu, to ste rekla sve ti. Da, što samo da si izjedan, s tobom se družio, a naš koje moje mišljenje mi je ovo, hoće njega da iskoristi napolju. Ja ti govorim, ja govorim sad i onda normalna stvar. Marka, ne da Zola mene gleda. A onda ti koja si to sve govorila, se druži sa Zolom, kada preš neke stvari? Ba okej, ja ne kažem da to nije ništa, ja prosim se tvrtak napila na čoveka najstrašnije. Okej, sve to stoji. Da, napravala se što je strašno s tvoje strane. Jeste. I evo, sad si kao sve je to je to. Ti nemaš nikakvi problem u životu. Evo ko... Ne, oni su se pozdravili. Znači, ovo je vrlo, ovo je vrlo, ljudi luk. Nije, poljubi ga. Ma daj, ne odlepila. Njemu je to smešno. Ma mi je smešno. Slatko. Kakve veze ima? Ma meni je ovo smešno, ne znam što bih ovo radio. Znaš, utavi. Vidiš kako ovdje najbolje. Ko je ja nju? Treba sam ovdje sa imati. Nikad si ovom životu. Milane, ja Zolu stvarno ne gledam tako. Ja ću se povući. A Viktorija, a što pričaš tako? A ja tebe ne gledam tako. Što je smišno tako? Pa kako da mi ne gledam? Ne, ovo što bi ja rekla. Ne, to je istina. Da se on sprda sa mnom, evo sad se sve. On sa mnom ne rešava ništa. Ja sam crta i sve. Ja ću da jedem sve. Aj, brezmeš! Milane, ona je bila smiješna. Aleks tebi govorila, non stop, sad će ti zvore se reći. Ima tu logika, ali nema ništa. Aleks, koliko radila, niko učestvo ovom realitiju, niko to ni ne zna. Ma ne, njoj ne paše kad neko priča na moju stranu. Ovo je tebi, nego ljudima. Što ti se zavačaš meni? A što vacaš ovdje među mene i nje? Mi
Viktore, kad smo najviše nervirali, sad ti došla i prišla ti dala ti neki savjet. Sad ti došla. Ma, okej! Mesto da rešim problem koji ima sa... Ima nebitno da si žena, idi sedi, jebote. Šta se bešaš? Sanja, devojka, izlagala selo, dobila pitak. Oni dalje se kao pričaju. Idu kura tebi dola. Ne, jasno je. Ja ti što je bila. Milana, daj to ove Pajtoman Curialitiju. Žena ovo u priču. U raspravu, ne znamo dakle ova žena ovo. Žena drži, tražila je reč, znači da je u toku. Opusti je moj, iz čista mira premasla stvar. Što nisu, kad sam te rekao da smrdiš na oku, što nisu? Sada si ti njima ne radi, sve objasno. Ovo sad! Pa smiješno mi je, vod. Šta da radim? I hvala što ste... Tako da ja te kažem, ti se ložiš, ne znam, ja na MC Alex. Zove Nevena posle emisije nastave obove razine. Nemamo više o čemu da pričamo. Ovo sad što si smejao sa tobom i sirvom dok ja pričam o ozbilju. Evo i opet. Pa dobro, nije lepo. Daj mi ovo, nemoj to ložiti. Pa ona mi je rekla šta se priča jutro, svi ti rekla. Napolje, ja ću da se sad bakćem sa zolom, daj stvarno. Kaže Rešićka, Viktori, pa biste ti ona ste navikli na trojke, pa ne bi valjda sa zolom. Ne bi imala mesta to sa zolom, moraš malo da sluša. Milane, stvarno nije tako ozbiljno. Ja se sprdam. To je istina, pa ovdje nije to sad izmislila. Čekaj, Nevena je bila napolje isto ljubomana. A zato se Irma javila zbog trojke, druže. Viktore, nemoj da sereš. Pa tako je izgleda. Ja realno pričam. Da li se tebi svidjelo ili ne? Dobro, Nevena, prebacila sam. Nije, ali nije. Nemoj da se sprda, zato što nije okej da on ne dođe kod mene, da mene ne zna što se odbira. Ja sad ozbiljno pomišljam da ti igraš i odmah jutro se rekla, čuješ? Alo! Majke mi, pa što da kažem? A što mi nije prišao da me pita bilo što? Zato što ga ne zanimaš? Nije tako, Viktorija, to je sad. E, bravo, rekla je to. To je to, to je to. Nije, Viktorija. E, bravo, bravo, bravo. Ne lažiš. Hoće da je, ovo je pravo. To je to. Super, super. Sad lažiš. A slušaj ovo, jesi mi ti jutros rekla da ona to priča po... Ja, ne, sad ovdje ima nešto, Milane. Da, još smeju i rekla... Jesi rekla da ona priča? Majke mi, krstam, ne mogu, smiješna mora, Boga. Ne smijem se tom što je... Ja, evo, punijem ti se, vjeruj, nije da je gruja bježa od mene. Jel to on horni je? Ma zašto da plače, čovječe, s Viktorijom deraš me? Nevena, nemoj da plačeš, to je njihov obraz. Milane, ja hoću sutra da odradim obred, hoću da, ne, ozbiljno, i seći ću ruku. Kakav obraz, koga da obraziš? Da se posesimo i povratimo, ne moramo da idemo u crkvu. Obred, aha. E, tako. Kakav vincez za čovječe, Boži, ja čovjeka ne gledam tako. Uopšte ove priče smiješne, majke.